Šišobar. Dušice, Alex Nikolić je stigla u Šišobar. Alex, dobroveče. Dobroveče, Darko. Kako si, Alex? Evo, pa ovih dana nešto čudno. Čudno? Da. A i kako da ne budeš čudno kada se stvarno oko tebe i oko Dejana, oko te vaše veze, stvarno čudne stvari dešavaju? Pa ima baš nekih čudnih okolnosti. Ja se nešto generalno samo po sebi čudno osjećam poslednjih dana. Imam neke promene raspoloženja, pa mi nešto smeta, pa mi nešto ne smeta. Tako da, haotično je. Čini mi se da se čudno osjećaš zato što neke stvari vidiš, neke primećuš, neke ti smetaju, a opet da ne bi izazivala neke druge stvari, ostaješ suzdržana vrlo često. Da. Pa, konkretno, verovatno misliš na onu situaciju od sinoć koja se desila. Ja sad, taj, generalno, Dejan i Sandra su imali taj razgovor, je li tako? Ja tom razgovoru nisam prisustvovala, ja nisam čula. I taj razgovor je potrajao, a pritom tebi je uši zaparala samo jedna rečenica koju sam je izgovorio, a pritom ja nisam ni citirao njihov razgovor koji je trajao i trajao i trajao. E, to, ta rečenica kada je ona njemu rekla, mislim, ja se nadam da će to biti pušteno u četvrtak na klipovima, pa verujem da da. Pa se nadam da ću skapirati ono da li sam pogrešila ja, ako sam pogrešila ja, ja se izvinjavam, eto. Ja ću se izviniti i njoj, i njemu. A ti uvek kažeš da imaš neku tu intuiciju i da prosto taj osjećaj kada ti se javi da ne možeš da ideš protiv sebe i da se često ispostavi da si bila u pravu. A jako čudno mi je to da ona njemu kaže pričat ćemo ti i ja napolju. A šta je to čemu njih dvoje ne bi mogli da pričaju zadruzi kada su pričali o njegovom životu, o najnekim, da kažeš, intimnim stvarima? Ja znam da su oni, mislim, kada smo Dejan i ja počeli da se družimo, on je ležao pored mene u krevetu jako često i tu smo sedeli Krle, ja, Dejan i sad Sandra je spavala do Krleta. Ja znam da su oni stvarno i pričali o svemu i svačemu, da su oni razgovarali, da tu nije bilo nikakve tabu teme, niti da su nešto morali da se uzdržavaju. Čak su se sprdali na kontu mnogih stvari. Jedino što je meni zaparalo uši jeste to pričat ćemo mi napolje. Pa šta je to što ti ne možeš da kažeš ovde pred kamerama? E to onda nije fair prema meni, to onda u meni izaziva sumnju. Onda je se ona meni klela, sinoć, cica mi moje, Svetlana mi moje, ja nisam zaljubljena u njega, mogla sam da ga muvam, ili misliš da nisam mogla, nego imaš ti sreće što ja nisam đubre, kako bi ja... Što to znači? Ili su to neke indirektne pretnje ili... Ona je sinoć poludela, ja mislim da ja nju nisam uvredila ni jedne sekunde, ni nju, ni njega, nisam bilo šta ružno rekla njoj. Nego si samo gled čuda pokazala... Da ti je neprijatno u tom trenutku. Da, da. Ja sam se okrenula stresa, znaš, kad si ti izgovorio to rečenje. Stvarno se videlo. Stvarno se videlo da ti nije bilo dobro. Da. I prosto nekako sam se osetila i sama ta njihova rasprava i taj dijalog i to... Već to ti je čudno, kamoli ova rečenica. Da, i onda ono njeno plakanje i sve to... Jel ti deluje da je to ili malo preterano ili da... Nije normalno da baš sad u zadruzi za tako nekim prijateljstvom toliko plačeš i toliko te to nešto pogodilo. Jel ti iskreno misliš da ipak Sandra ima neke možda druge razloge? Ona je sama rekla da ona njega gleda drugačije od ovih drugih ljudi ovdje u kući. E pa to je meni čudno. Ja kad znam, ja kad kažem nekog, ja gledam posebno tog i tog prijatelja, ja znam na šta ja mislim. Ali opet, ja mislim, ja sam tebi to već i rekla, i da jeste nešto tako, ona to nikada ne bi ni rekla, i da je primetila možda i sa njegove strane. A možda hoće da kaže napolje, možda je to ono čemu žele da razgovaraju u četiri zide. To je ono što sam ja pomislila kada si ti juče rekao tu rečenicu, ja sam se stvarno iskulirala bila od svega, i kad ti reče ona sinoć je rekao kuku šta je ovo. Tako da to sam pomislila u datom trenutku da će možda njemu napolje ona reći to ili nemam pojma. Ili ona možda veruje da mi nećemo biti zajedno, pa će onda ona napolju možda i pokušati nešto i tako dalje, tako dalje. Nemam pojma, imam 100 verzija u glavi. Sve o svemu, ona se naljutila. On se naljutio što sam ja rekla da se ja osjećam neugodno. Sad si ti kriva. Da, da. Ja onda ne treba da kažem šta ja mislim da se oni to možda ne bi ljutili. I da on ne bi, ne znam, lomio tamo po ekonomskom i tako dalje. Ja sam njemu rekla, okej. On kaže, ne, nije problem to što si rekla, problem je što si onako... Kako je rekao, teatralno ustala i otišla tamo. Ali to sam ja. Ja sam tako u tom trenutku to želela da uradim i to sam uradila. Ti bi uradila mnogo više, mnogo gore, ali si se i tu obuzdala. Ja ne mogu protiv sebe. To sam ja. Ja se kontrolišem maksimalno u odnosu sa njim, jer ja baš znam da on može da dođe u situaciju da lomi, da ovo, da ono, što ja neću da izlačim iz njega, zaista. I tako da, eto. A tebi normalno, Alex, da ti osjećaš odgovornost što je Sandra na neki način ljubomorna, što Dejan provodi više vremena sa tobom, a ne sa njom, pa ona zbog toga plače
I sad ispada da si ti kriva što ona plače i što Dejan njoj ne posvećuje pažnju koju bi ona volela. Ja, znaš kako se ja osjećam? Ja sam to rekla njemu, sad oni se sprdaju, kažu, a, Mića to rekao, pa si ti poslušala Miću. Ne, ja sam to rekla Dejanu nasamo još pre par dana. Pa najlakše oni ti stalno prebacuju Miću i da Mića tebi puni glavu i da ti njega slepo slušaš. Ne, ne. Ma ja ne pamtim kad sam i sela posljednji put da porazgovaram s Mićom, možda pre dve nedelje. Da pričamo nešto otvoreno, o nečemu ozbiljnom, ovako nešto bez veze i pričamo. Ja sam njemu rekla da se onda ja nekako osjećam krivom za sve. Ja se osjećam krivom kad ja ustanem, kad ja kažem ja mislim to o Dalili, mislim to o Filipu, mislim to o Mensuru, mislim da je ovo ovako, mislim da je ono onako. Onda oni kažu, a vidiš ti ne treba da kažeš šta misliš o ljudima, ti njega dovodiš u situaciju gde će on opet morati da se raspravlja sa njima i tako dalje. Onda sam opet ja tu kriva ako se on zakači s drugim ljudima. Pa onda situacija, ne znam, ja se opet osjećam krivom i što se on udaljio od Sandre. Razumeš? Onda ona tu plače, ja kažem, pa šta je ovo, sam ja njemu donela, onda izgleda samo loše. Očigledno. Razumeš me? Onda nije trebao da ulazi u vezu sa mnom. Nemam pojma, sva što mi prođe kroz glavu. Za drugari takođe, svesno si toga analiziraju i učitavu tu zbrku koja se dešava sa vama troma. Da. I mnogima je čudno to što su se poklopila Sandrina neraspoloženja sa Dejanovim promenama na ljubavnom planu. Podsjetit ću te da su svi nekako videli tu sponu kada ste se ti i Dejan smuvali, kada ste počeli vezu, da je baš taj period Sandra bila katastrofa. Da. Ja sam to i primetila, mislim da sam to i rekla kod tebe ovde jednom, da mi je stvarno bilo čudno. To jeste Miki prvi prokomentario su, ona je u tom trenutku i prešla u rehab da spava i bila jako nervozna i tako dalje i tako dalje. Da ti je dalo kao da se poukla da vas ne bi gledala i zato što je možda bilo teško? Ona kaže da je Dejan nju počeo prvi da izbegava, da ovo, da ono, ja ne mogu da se mešam u te njihove rasprave jer će tu skočiti i Đedović da mene napadne i Sandra i aj sad, s kim ja tu, razumeš? A Dejan nikada neće odbraniti mene niti od Sandra, niti od Đedovića. Tako da, to je neka situacija haotična. Nikad nisam bila u ovakvoj situaciji, pravo da ti kažem. Znaš, čudno je zato što, na primjer, Dejan posle tog svog teškog puta, perioda i tako dalje, zaljubio se, našao novu devojku i počeo nešto. Pa zar to njegovo društvo koje ga je ohrabrivalo sve to vreme ne bi trebalo da kaže opa, idemo deki, našli smo novu snajku, pa znaš, da to bude neka ta zezancija prirodna i da se vi kao društvo svi družite i držite zajedno. Doduše, tu su Đedović od početka imao tu šale na račun vas dvoje i tu vam je uvek bio, a Sandra se odjednom povukla i isključila. E, pa to je meni čudno. Sandra kaže da se on samo sklonio, ne, i ona se povukla. Ona nekako, ni ona nije nešto pretarano provodila vreme sa njim, niti bilo šta, niti ona nama sad nešto prilazila. I ona se isto povukla koliko se i on povukao. On je možda to nesvesno uradio. Ja mislim, ja ne znam da li sam ja luda, ali ja mislim da je prirodno da dečko provodi najviše vremena sa svojom devojkom. I da nema potrebe neka moja drugarica da se ljuti na mene što ja ne provodim, eto, vreme sa njom. Ali ja sam našla dečka, ti treba mene onda da podržiš u tome da sam ja srećna. Ali ovo nije samo ljutnja, ovo je, pa ne znam da li će nekome zvučati kao da preuveličavam, ali ovo je bol i patnja. Da, pa to je ono. Videli smo da ona plakala nekoliko puta. To je ono što je meni čudno. To je ono što, ja ne znam, ali veruj mi, Darko, ja mislim, evo koliko još, 4 meseca pred nama, ja ne verujem da će doći taj trenutak da će se tu otvoriti iskreno karte, da će svi iskreno pričati šta misle i kako misle i ne znam, ne verujem da će doći taj dan da će Sandra ustati i reći šta zaista misli, da li je tu zaista bilo nekog muvanja, da li je tu zaista bilo nešto s njene strane. Mislim da se to neće da će sad možda ispadam. Ja sam sad verovatno i veštica i ovakva i onakva i sram me bilo, eto, posveđala sam Sandru i Dejana, ona je bila tu uz njegov, super, sve je to ekstra. Ja mislim da on joj treba da bude zahvalan za sve to, ali ja isto tako smatram da ona ne treba da se ljuti na njega, niti da plače, niti da pati, niti da tuguje, niti bilo šta. Ako je on naša devojka, ako je on srećan s njom i ako provodi, eto, malo više vremena sa mnom nego s njom. Jasno. Sve sam si sama, često si na meti napada određeni za drugara. Šta Mensur to ima protiv tebi? Čime ti on to preti? E, pa da. Što se tiče Mensura, ja sam shvatila tačno šta on želi da uradi kada su bile nominacije. Evo, to ću sada tebi reći i bit ću iskrena, pošto uopšte nisam bila iskrena na nominacijama. Ja mislim da je on ciljano napravio onaj haos sa Filipom da bi izazvao istu reakciju ljudi kao što je izazvao u Trojici sa Vladimirom. Da ga svi napadnu, jer on ne voli nominacije. Doći u narod da bude žrtva, šta? Tako je. To je neko moje mišljenje. Da je on to ciljano uradio, jer je
mislio da će ga svi napasti za to, da će biti kao sa Vladimirom ista ona situacija i da će biti žrtvo narodu. Ali ljudi ne kapiraju da neka priča jednom prođe, ne može dva puta isto da ti prođe. Tako da, ne znam šta je to što on ima protiv mene. Ja, evo da kažem sad svim ljudima, pošto su se verovatno šokirali kad sam rekla da ne mislim da si ljubomorana Dejana, ja protiv tebe nemam ništa, ti si meni super i tako dalje. Ja nisam baš rekla ono što mislim i nisam ga poslala u izolaciju jer je to ono što je on želeo. Da ga pa si svi... ti ispala pametnije od njega i nisi mu dala ono što je očekivao. Da svi kažemo šta mislimo o njemu i da ga svi pošaljemo u izolaciju, e pa ja to baš nisam ni uradila. Iz tog razloga. Ne znam što on ima protiv mene, ali sam primetila stvarno sad. Kada sam ja njega pitala na nominacijama, pošto je on par puta stvarno indirektno i čak i direktno jednom za stolom rekao Dejanu, ma kaže, pusti to, moram, kao, rekao bi ja tebi nešto o njoj, ali kao neću da se mešam. To je jednom rekao Dejanu. Uopšte to nije kao da je on hteo da kaže, ne znam, ja mislim da on... Ne znam šta tačno ima protiv mene, ali vidim da me ne voli, vidim ja... Šta si ti njemu uradila? Ja njemu ništa loše nisam uradila. Apsolutno ništa loše. Niti sam ga ja ikad uvredila, niti bilo šta. Ja kad sam ušla ovdje u kuću, da, ja sam rekla, da, on je meni privlačan, da, možda mi se, evo da kažem iskreno, svidu ckao mi se u nekom trenutku, ali sve prirodno, lep dečko, eto, svidio mi se, ja sam rekla kako jeste, Posle, kad sam ga upoznala, kad sam videla šta on radi, kako on, on je sa mnom, sad, on to neće nikada priznati, ali Mića je čak prisustvovao jednom u pubu, kad je on flertovao sa mnom, ne direktno, nego indirektno, no nebitno. Ja sam videla... A u to vreme bio sam Milicom? Da. I muvao se sa Anom. Bilo ono muvanje, ona priča oko mini pula, vamo tamo. Ja sam videla kakav je on i... Videla sam, on je meni delovao na početku jer ja nisam toliko pratila realiti, rekao vidi ovaj dečko ima svoj stav, ovaj dečko ispravno razmišlja. On je totalno pukao ovdje. On je totalno pukao i tako da sam se ja prosto udaljila od njega jer sam videla šta radi i da mi tu ne treba u tri života. I da on i ja apsolutno ne možemo da imamo jednu zajedničku temu za razgovor, niti bilo šta, jer je on ograničen. On svoje devojci bre brani da kaže šta misli, spušta je ovako, štipa je i tako dalje, onda će onda ustvari da komentariše kao... Bi ti trpela neka to što Milica trpi? Ne. Pa, znaš kako, mislim, ne mogu da kažem ne. Ja se isto kontrolišem što se tiče nekih situacija zbog Dejana, ali meni Dejan ne radi ni upola ko što radi Mensur Milici. Ne kažem ja da je Milica cvećka. Jedino što sam bila iskrena sinoć na nominacijama, kada sam rekla da je on nezadovoljan tim odnosom Milice i njega i da je on nezadovoljan svima time. I on sve tripuje nešto da su svi protiv njega. On je u nekim teorijama. Kao on nema podršku s Milicom. To od njega sve boli i onda ona budi u njemu tu neku agresiju i onda se on ponaša onako kako se ponaša. I onda, eto. A čime on to tebi ucenjuje? Šta je to što bi on rekao Dejanu, ali neće sad ovde, a zna o tebi? Da postoji nešto? Dejan je meni baš u subotu, u petak rekao, ujutru, sam ga pitala, rekao, šta je on tebi konkretno rekao? On je mu još jednom rekao nešto, to o meni, ali nije mu rekao šta. Ali kao ima nešto o meni strašno u fazonu. Ja kažem, njemu reci mi. Ja niti njega poznajem. Niti, ok, imamo možda dva zajednička prijatelja i to je sve. Niti ja njega poznam, niti smo se mi družili, niti bilo šta. Ok, ja smo se čuli preko tog zajedničkog prijatelja. Jednom, on je bio pored njega, taj njegov drug me zvao na video poziv, ja bila na moru, čao, čao, kako si, šta ima, hoćeš ući u zadrugu, hoćeš ono, ja rekla ne, bla, bla, truć, buć, to ti je to. Ne znam šta je to što... A ja opet ne kapiram poentu. Zašto on ima potrebu da ruši nečiju sreću? Što mu smetate? Pa ne znam. Ja mislim, ja sam to njemu i rekla za stolom. Sinoć kada sam rekla, ne mislim da si ljubomorana Dejana. Ja mislim da je on i tekako ljubomorana Dejana. Jer on je svestan toga da je Dejan hteo, ne hteo, ispao žrtva svoje žene. I narod se sažalio na to. I sad Mensur puca... na to prvo mesto, sad on gleda, on neće nikada da uvredi Dejana, niti bilo što loše da kaže Dejanu, zato što zna kako se Dejan kotira u narodu i da ga ljudi vole i da su se sažalili na njega i tako dalje i tako dalje. On kaže da eto kao on, da Dejan i ja eto imamo tu neku podršku jer se on udaljio od te žene loše
pa su kao sad svi srećni što je on sa mnom i tako dalje, njega možda boli što ljudi ne podržavaju njegovu vezu s Milicom. A inače, ta podrška koju imate ti i Dejan po Mensurovom viđenju stvari, ti za tu podršku nimalo nisi zaslužna. Niti si doprinjela tome da vas neko podržava, nego samo Dejan i ta situacija. Da, da. Eto, ovaj, po njegovom mišljenju, ja sam se tu našla da je bilo koja druga, to bi isto tako bilo. Dejan je zaslužan za sve to. Ja, eto, tu ništa ne valjam, ja pričam loše stvari, ja ću njemu kao on da se pita. Dejan nije trebao ni da ulazi ni u kakvu vezu sa mnom, jer je to kao najbolje za njega. Zamisli kako on to razmišlja. Bre, boli me uvo što je dobro za mene, što nije dobro za mene. Ako mi se neko sviđa, ja ću ući u tu vezu. Tako da je on dečko u nekim opasnim teorijama i, ovaj, i kažem ti, eto, svesna sam šta je hteo da izazove u petak, ali i to nije dobio. Ponovo su se pomirili car i Delila? Pa, naravno, da. Kako da ti kažem, to je i očekivano. Ove, to je i očekivano. Pa šta da pričam o njima više? Ove, ja ne znam... Sa Dalilom si ove nedelje, čini mi se, početkom nedelje imala obračune. Jesam, pa da, tu je uskočio i Filip i Dalila su skočili tu, kada sam ja rekla svoje mišljenje. Što baš na tebe? Zato što je bila podela budžeta i, ove, i Šaja je valjda dao Dalili i Filipu veliki budžet. I ja sam samo rekla, slično se sličnom raduje. To je to. Kratko, ali ubitačno. Da. Sad ona je to čula, kad je, pošto ona da li je ona legla i spavala, ona nije ni čula to. Ona meni prišla u garderoberu i rekla, Aleksandra, jesi ti prokomentarisala to i to? Kažem, rekao, jesam, da, to je moje mišljenje. Ja nemam lepo mišljenje o Dalili, nemam lepo mišljenje ni o Filipu, ali opet u svemu tome, gora mi je ona, nego on. Nego on, znači ona mi je gora nego on. Eto, imali smo te rasprave, da sam ja rekla šta mislim o njima. Naš problem je, ovde u kući se ljudi njih plaše izgleda i neće niko, nemam pojma, neće niko da im kaže u lice šta misli. Svi kao pričaju, to je ta ljubav, to puca. Kakva ljubav, bre, to je klasična boleština po meni. Šta je to? I šta ih to iznova ponovo spaja? Kako je Filip rekao i Dalila, kako je rekla, to je ta neka strast, seks. Seks, ovaj... A šta je to što ih ponuđa? Seks, eto, to ih spaja. I oni su meni zaista isti. To sam komentarisala i sa Dejanom. Mensur, Dalila, Filip, Anđelu, ona je devica, ali ja nju volim i neću stvarno da je komentarišem, ona je dobra devika. To su tri device koji su jako slični. I oni prosto funkcionišu tako najbolje jedan sa drugima, ali oni se takmiče međusobno, znaš. I Dalila i Filip se takmiče. Ja se samo plašim da, mislim, plašim, mene boli uvo da li će Filip biti, da li će on ju udariti, da li će ovo, da li će ono. Ona u njemu budi neverovatan bes. Kako će se to završiti, vidjet ćemo, ali smatram da su katastrofa i on i ona i da su jako loše stvari uradili. I stvarno nemam ništa lepo da kažem o njima, niti ću ikada reći nešto lepo o njima. Mislim, jako je ružno to što ona priča. Ona nema šta meni da zameri ovde, jer ja apsolutno ništa loše nisam uradila. Evo, koliko sam ovde, 2 meseca, ništa loše nisam uradila. Oni su verovatno očekivali kad ja uđem u vezu sa Dejanom da će to biti šerpe, da će to biti haos, da ću ja njemu da se popnem na glavu i tako dalje. Ne. Ja radim prosto ono kako se osjećam i ako ti u meni budiš loša, ja ću biti loša. Ako ti u meni budiš dobro, ja ću biti dobra. Jako je ružno to što ona kaže čime se ti baviš, pa onda on isto, čime se ti baviš, koji ti je zanat i tako dalje. A šta, aludiraju na one priče iz prethodnih sezona koje su te pratili? Da, da. Pa zato što nemaju šta da mi zamere. A čekaj, to namerno rade da bi zgadili tebe u Dejanovim očima ili šta? Ili da ga podsete na priče koje su u tebi kružile? Da ga podsete na priče koje su u meni kružile, jer sada to niko ni ne spominje dok se ja ne zakačim sa nekim. E, ja kad se zakačim sa nekim, odmah mi se to spominje. Odmah, nema šta drugo nego aj to. Tako da, to je jako jadno što rade. Ja sam samo njima rekla da su oni meni dva najveća odrona trenutno u kući. Po postupcima koji su uradili. I to je to, kraj, tačka. To je moje mišljenje. Sad ne može niko to da poljulja. Da mi dođe 10 Dalila i 10 Filipa, ja to mislim. Kraj. Ti imaš pravo na svoje mišljenje, na svoj stav. I da ga izneseš, naravno. Da. Dalila ima novu boju kose, da li ti se dopada? Da. Imala si ti slično letos? Jesam. Jel te iskopirala? Kako to tumačiš? Joj, pa šta da ti kažem, da, ja sam danas bila u salonu.
Otišla sam da se isfeniram, ona je bila posle mene i oni su njoj rekli pa ćeš izvući neke pramene. Ja mislim da se ta devojka nikada nije farbala, mislim možda pre 10 godina. Kaže nije 11 godina. Eto, 11 godina pa sam farbala sad u plavo. Pa dobro, znaš kako, kažu plave devojke su fatalne. Eto, ovaj, možda je se i dopala moja boja kose pa se i ofarbala i ona tako možda bude i cijela plava. Do misliš kraja, da je želela da bude fatalna kao ti? Pa znaš kako, ona... Ne znam, to moraš nju da pitaš. Ove, ali iskreno, nemam pojma, neću to da komentariš. Neka se farbala, super je stvar. Joj, šo, Aleks, reci mi, jel vidiš sebe u nekim scenama koje su imali, na primjer, Filip i Dalila? Znaš kako, Filip... Prvo, Dalila i ja smo dva različita tipa, totalno. Nemamo mi nikakvu sličnost. Ali Filip je takav da on budi agresiju u ženama, stvarno. Kod njega je non-stop tenzija kad si sa njim u vezi, non-stop rasprava. Tu negde želim da uporedim tebi i Dalilu. Da li zapravo da preformuliš ovako sebe vidiš u njoj u nekim situacijama zato što i tebe car izluđivao, dovodio do ludila na koje kakve načine? Yes. A sad vidiš kroz šta ona prolazi. Jest. Ali isto tako, znaš kako? Ona je i starija od mene, i zrelija od mene, i žena je bila u braku 5 godina i prošla je što u životu i tako dalje i tako dalje. Tako da ja smatram da ona i tekako zna šta radi sa njim. Da ona i tekako zna... mislim da ona celu ovu situaciju koristi i da će sve ovo na kraju izaći, da kažem, na neko njeno dobro. Da će ona ispasti njegova žrtva i da ona sve to svesno radi. Eto, to je neko moje mišljenje. Ne vidim sebe u njoj. Ja sam radila katastrofalne stvari, ali... moj njegov odnos i njeni i njegov odnos nije isti. Dobro, hvala ti, Aleks. Lepo smo se mi iscrkali ovdje. Hvala, što se kaže, za sve pare. Da. Čuli smo na koji način ona razmišlja o ovim zadrugarskim zbivanjima i šta se tu dešava sa Sandrom Rešić. Boga mi, ozbiljna pretnja. Vidjet ćemo šta će se desiti. Hvala ti, Aleks. Dušice, ajmo malo kod tebe.